Pozdrav ljudi, pozdrav ljudi, dobrodošli na video PUBG Mobile. Danas ćemo probati mobilnu verziju ove igrice da vidimo kako to sve funkcioniše, kako sve to radi. Ovo nam je prvi video na YouTube-u, wow! Da, prvi video i odmah PUBG. Novi smo na YouTube-u, ljudi, podržite nas. Lajkujte, subscribeujte. Biće dosta zezanja na ovom kanalu. Snimat ćemo i skvadove i čekamo još par ljudi da sredi svoje opreme pa da krenemo da igramo timski. Nadam se da će vam se dopasti. Igramo, igrat ćemo i custome i sve. Biće tu i drugih igara i svega i svačega stvarno. Imamo velike planove, podržite nas, kažem, lajkujte, subscribeujte, pa ćemo se zezati svi zajedno, što da ne. Sada danas da probamo ovu mobilnu verziju, da vidimo kako sve to radi, kako sve to izgleda. Kažem, nisam do sad isprobavao, mislim, jesam igrao, ali ništa ono specijalno. Više bolje, odnosno mnogo bolje se snalazim za kompom, ali ajde, rekao i ovu mobilnu verziju da probamo, što da ne, jako je ona popularna. Da vidimo šta danas, nadam se da ćemo imati sreće, da ćemo uzeti neki chicken, nešto. Ajmo danas ovde. Šta je, bro? Aha. Da. Nadam se stvarno da ćemo imati sreće danas, da ćemo pobediti neku partiju, da ćemo uzeti neki chicken, malo pokazati neki skill ovo ono. Znate već kako to ide. Kažem, lajkujte, subscribeujte. Biće ovdje dosta podela i nagrada i svega. Ja, imamo bre ljudi planove koliko hoćete. Stvarno, novi smo na YouTube-u. I ja rekao, ajde baš danas, nešto mi je bilo dosadno, pa rekao, ajde malo da isprobam ovu mobilnu verziju. Kažem, čekam tu još neke ljude da srede svoje opreme, pa da krenemo preko kompa svi zajedno da igramo. A za danas, ova mobilna verzija, što da ne. Nadam se da ćemo imati dobar loot. I da ne igraju neki cheateri kao po običaju, što ja, kako sam baksuz, uvijek naletim na neke ludake koji me skinu sa pola mape. I onda odlepim, dođem i da razbijem, znači, i telefon i sve, zato i nisam ni igrao toliko često. Ali ajde, možda danas imamo više sreće. Nikad se ne zna. Kažem još jedan, dobrodošli na kanal. Neće ovo biti samo PUBG, bit će ovdje mnogo igrica, popularnih igrica. Igrat ću ja, igrat ćemo, kažem, ta jedna moja ekipa koja se sprema. Bićete i vi uključeni, narode. Što da ne, svi možemo dobro da se zezamo. Zar ne? Ali ajde danas da vidimo kako ovo radi. Evo ga helmet, to mi treba. Evo ga i drugi helmet, ovaj mi više odgovara. Mogla bi se zjebi neka puška da letne, a ne ovo sranje, ovo juzi. S ovim baš neću postigne neki uspjeh. Ovo mi se sviđa. Op. Trebat će mi ovi bandaži.
Treba mi puška. Hvala Bogu, nema ništa. Nemam ni vest, nemam ništa, znači, katastrofa. Pa je moguće da nema ništa? E, sljedeći put bolje da skočim onaj Gargopolj tamo, znam makar da ima dobar loot. Ovdje budi bok s nama, ovdje stvarno nema ništa. Ništa, mislim da ću da pregledam još ovu jednu gore kuću. A mislim i da čujem neko. Da pregledam još ovu kuću, da nađem... Nadam se neko normalno oružje. Konačno vest. Ovdje je neko bio... Nije. Nije. Ljudi. Ja pušku nemam. Ovo što imam, bolje da sam našao neku pračku. Nema ovdje ništa. Nego da imam gdje smo mi. Dobro, u krugu smo. Mogli bi da idemo u ovaj gradić tu. Op, vidim tamo neki džip. To bi... Super leglo. Ok, triputa skup, to mi treba. Ojo. To mi reci, bre. To mi reci, bre. M4. To mi treba. To mi treba više nego leba. Džipče, pa da begamo. Da se popnemo ovdje gore da vidimo šta se događa. Šta se događa? Da li vidimo nekog? Ovdje mi dole je sve nešto prazno. Nema nigde nikog. To je odlično. Ajmo dole. Drop.
Amunicije, koza, kjerov, kurac, nemam ništa. Znači, ne daj Bože da me neko napadne, mogu samo da se roknem. Hvala Bogu, nema ništa. Ništa. To mi treba ranac, trojka. To mi treba... Čujem lika, čujem lika. Vrš! Džubre jedno. Ovaj tek ništa nima. Nema ovde ništa. Teramo dalje. Za moje džipče. I da vidimo gde ćemo mi to dalje da idemo. Ajmo u gatku. Nekako imam neki osjećaj da ćemo tamo da budemo i najbezbedniji i da ću da nađem još neke dobre stvarčice. Neki helmet, trojka, nešto, ili bi leglo, a? Ali muzika u pičku metra. Nego da vidimo mi šta se ovdje dešava, ili ima ovdje nekog. Vidim ništa za sad. Okej. Idemo. Polako, polako, polako. Ej, jebao me drvo od svih. Baš od drva nađem da zviznem. Da vidimo da li ovde nečega ima, odnosno nekoga. Evo ga, neki bug je tamo, ja to ne znam da li nekog ima. Vidim, vrata su zatvorena. Izgleda da nikog nije ovde bilo. Ej, nadam se. Ajmo. Da imamo prvo ove dve kućice ovdje, da imamo što ima tu. Da, kao što sam i mislio, nikoga ovdje nije bilo. Ali baš nikog. Čujem lika. Marš. Te iskreno nešto se nismo proslavili sa ovim... sa municijom. Brate, koliko bandaža imam. Stvarno sam kao pokretna apoteka.
A, bima baš tamo u gradu. Možda ima neki likovi, pa malo da se pucamo, što da ne. Za sad imam 2 kila. Ovde neko bio. Ovo je sve lutovano, brate. Samo se fali da mi se uštekao negde i da me čeka baksuz. Ajde, izađi. Dobro, u krugu smo. U krugu smo. Evo ga bagi ovde. To je ono što sam ga vidio malo pre. Neko ovde sve lutovo, jebem ga usta, jebem. Dobro. Brate! Ajmo gore u hospital, u bolnicu, u bolnicu. Ju, nisam ne vidio, samo njih 15 je živo, brate mili. E, čekaj se, mi namestimo ovde. Pa da malo osmatramo, što da ne. Možda neka budala naleti. Jao, drop. Ne znam da ovde idem po drop i jebem u mater. Ajmo po drop. Ajmo po drop. Čekaj. Sine, vozim ko Kimi Räikkönen. E, jebo me kamen, idade, jebo kamen, gde ga staviše? E, sad će se skupe oni tu, a mi ćemo da stanemo ovde i malo da... Sad će vidiš tu, kad se skupe njih milion. Neka dačija je ovde. Ja iskreno ne vidim nikog. Evo ga, znao sam. Neću da ga pucam, da me ne bi skontao da sam tu. Konta da me nije ni video. Pazi. Lezi dole i uzimaj što ladno neko pokupio. Neko je pokupio drop, jebem ga usta, ga jebem. To je verovatno naj. Sad uzimaj kola i begaj! Imamo na ovo brdašce ovde gore. Tu gde otišao ovaj sa bagijem. Dvanaest ljudi je živo.
su štekame ovde. Oh. Neko me žestoko puca, ali žestoko. Ne znam odakle, bre. Gore sa planine? Sam ja čarao, bre. Znači, strašno, bre. Pa da. Tačno sam znao. Ali tačno sam znao. Ne vidim ga, ne vidim ga. Znao sam da je gore sa planine, ali nisam ga video. Jebi ga. Šta da radim? Dobro. Ajde da provamo još jedno. Ajde da provamo još jedno. Okej, okay, ajde. Da provamo još jedno, da vidimo. Možda sad budemo imali više sreće. Juče sam napravio... Bilo mi dosadno nešto, napravio sam da li 20 kilova. Bilo mi je sve okej, znači kao polovišlo, jedan po jedan, samo su dolazili. A sad nešto, sve to slabo, jebao me konj. Tako idem, gde ćemo sad? Oćemo... Ajmo u Jasnaju, brate. Ajmo u Jasnaju da jebemo Maju. Jasnaja, Jasnaja. E, valjda ću tu da nađem sve što mi treba. A ne da se njakam tu da trčim kao majmu po celoj mapi da tražim vestove, normalne puške i ne znam ni ja šta. Iskreno, ja ne vidim nikog ovde oko mene, što je dobro. Ako imam sreće, samo ove dve zgradurine naći ću sve što mi treba. Ali ja kažem, pošto sam takav baksuz... Pogledaj. I jebem ti, ti jebem bug. To. To mi baš treba sad. Puška, puška, pišto, nešto, bilo šta mi treba. Samo da razvijem nešto bre, što pre. Daj to. Ajmo gore. Može. Ljudi, moguće, ovdje nema ništa.
To. To mi treba, mačko. Nema šta da pucam. Ovako bi me odrali ko zvečku. Aj mi taj first kit. Evo gore. Pa joj nijemo baš neka nešto posebno ovde. Slabo sve to. Jes našao pušku, dobro ajde, helmet dvojka. E, ja puno seram. E, ovo mi se sviđa. Kar. To mi se sviđa, ali bilo bi dobro da nađe mi neki scope za taj kar. Nešto ima u ovoj drugoj zgradi. Ja iskreno nisam vidio da je neko pao ovde. Da bi mi mnogo olakšalo stvari. Čekaj, ovdje dođemo. Okej. Okej. To je dobro. Tako je bre, trojka. Ranac trojka. To mi treba. I kad bi još neki helmet trojka uzio se. Pomislio sam da je trojka. Okej. Ajde mi da stavimo. Ne na to. Neću bre na to! Tako. I ovaj red dot ovde. E, super. Čujem lika. Čujem tu jako blizu. Jebem ti pušku. Evo šta ima ovaj. To će ti uznam. I ovo će ti uznam. Kalaš je, brate, kalaš. Šta da ti kažem.
Kalaš je mama. Okej, okay, ajde idemo dalje. Izgleda da su počeli da se skupljaju ovde. Čekajte samo da vidimo gde su mi to... A pa dobro, u krugu smo na ivici. Nije loše. Bilo bi dobro nađe neka kola, da ne treba da trčim posle kog lesa po celoj mapi. A onda ako nema kola, onda jebem njega. Bandage. Bandage nikad dosta. Nemo što ima gore. Sve lutovano, to je verovatno neko već pokupio, ja ga nisam čuo. E, to će mi spasi taj tiganj. Jebove konj. Okej. Okay. Ajmo dalje. Ajmo što ima gore. Pa da begamo mi polako da odavde, šta vi mislite? Što smo našli? Našli smo... Nema ovde ništa. Nema! Bega dole. Kola mi trebaju, motor, nešto, bilo šta. Jebem ti. Kako da nema, ovde uvijek bilo. Stavio. Evo, meni će dobro da dođe. Ajmo u školu. Možda tamo naletimo na nekog pa da se pucamo. Ups, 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 ups. Evo, vozimo u pičku mater. Dobro, u krugu smo, to je dobro. Evo što imam povim kuće sam ovdje. Ne znam da li je ovo lutovano. Vrata je zatvorena. Nije ovdje ništa lutovano. Ja bar tako mislim. Da slabo ovaj da dođe. Lakše bre. Mora podesim i ove kontrole, stvarno. Ja sam samo bum i ovo krenuo sam da igram. Nezgodno, nezgodno. Starajmo.
Ajmo mi onu školicu. Tačno sam vidio da je lik iza mene, jebem ga. Sad ću da se vratim i jebat ću mu majku. Evo ga. Vidim te, mačko. Marš. E, skar mi treba. Skar meni treba. To je moja puška. To je moja puška. Hvala veliko i doviđenja. Još 18 živih. Wow, wow. Ovdje je... Dobro. Malo da osmotrimo s ovim. Vidimo ima li koga ovdje. Iskreno, ja ne vidim nikog ovdje. A mogli bi da se nabijemo gore na krov? Pošto si onako krug sužava. I da... Kako se zove? Da vidimo ko će sve tu da dođe i da prođe. Bandage nikad ne odbijam. Bandage nikad ne odbijam. Nikad dovoljno. Ajmo skroz gore. Ostalo ih još samo 15. E, na krov ću džoku moju da se popnem. A i ovdje li imam pregled u pičku metru? Tamo na krovu. Neke stvarčice, mislim da ovdje niko nije ni bio. Pa ne znam sad da li je pametno. Ali ja, sići ćemo dole. Ja, utrnuo sam ovdje vrat. Konzerva. Ne znam da li je ono helmet trojka ili nešto sam gore vidio na krovu. Ne jeste, baš helmet trojka. Niti je helmet, niti je trojka. Kjec. Nema ovdje ništa. Jedino je ovdje da se čekao malo ovaj krug. Da vidimo gdje će. Malo bi mogli da osmatramo odavde. Da vidimo možda... Opa, opa, evo ga lik. Vidimo gdje će on. Dođi, dođi. Dođi, dođi.
Neće. Neće. Ajmo dole. Imamo mi naše džipče. Pa je mi da... Nismo u krugu, a mogli bi da budemo, odnosno trebali bi da budemo. Samo što još ima ovde, nema ništa. Ajde da me jebeš ako se ja sad setim gde sam stavio. Mislim da sam ovde negde ostavio moj džip. Au. Sećam se dobro, sećam se dobro. Hajde malo, samo da uđem u krug. Mislim da ću da se popne na ono brdo gore. Pa da vidimo šta ima na tom brdu. Jer kontan sad kad se bude suzio krug, oni će svi da trče ovamo. Ima ih samo 14 živih. Tako da... Bilo bi pametno da zauzmem dobar položaj. Jer kad počnemo se rokamo, neće ti izađe na dobro. Majmo skroz gore. Neko bio, no? Kontam da će dosta njih odavde da dođe. Zato je bilo dobro da se spravimo. Ovde je već neko ubiven. Ovde je već neko bio ubiven. Kar, odnosno da uznamo kar, da vidimo mi šta to dolazi iz kruga. Ja nikog ne vidim ovde. Ima još 11 ljudi živo. Uključujući i mene. Gdje imam novo brdašce ovde, nekako mi se čini da je bolji zaklon tamo. Evo ga lik, evo ga lik, vidim ga, vidim ga, vidim ga. I to ide baš ovamo. Ivici smo kruga. Ajde, izađi.
Evo ga, evo ga, evo ga. Tu je negde nabio se ono žbunje i jebem ga usta. Evo i krug je krenuo. Nema nigde nikog ovde. Vidao sam lika tamo 100%. Ja, tačno se tamo i ubijaju. Nisam u krugu. A ovaj put ako se krug pomeri, najebao sam ko žuti. Jer onda to čudo ždere energiju, ali ždere. I sad će mene garantovano da čekaju kao što sam ja njih čekao. Jer obično tako svi stoje na ivici kruga i svi čekaj, ajde stanem iz ovog kamena da vidim. One kuće tamo, uff. Tamo garantovano ima nekog. Ja ovde ne vidim ništa. E, jebike. Loše, loše sam se postavio. Kontam da će ono od gore da me puca 100%, znači ako se bude sad popeo na brdo, vidjet će me. E onda će da bude belaja. Moram da idem od drveta do drveta, da hvatam neki zaklon. Jer dole ih ima garantovano. Osmorica nas. I još živo. Tamo u onim kućama 100% ima nekog. Upravo je lik ubijen sa karom. Ja, baš to dobro zvuči, ja, ubijen sa karom. Ajde da rizikujemo, jebi ga, šta sad? Makar da uđemo u krug. Ako ništa drugo. Dobro, u krugu smo. A sada ovde mislim da kar neće puno da pomogne. Već će da bude roštiljanja na šestorice živo. Ajde još malo do ovog novog kruga. Tu je lik, čujem ga. Čujem ga, čujem ga. Pucaju se. Pucaju se. Dobro, u krugu smo. Zatvaraj bre to sranje.
čujem tačno kar kako puca, jebem ga. Evo ga, krug je krenuo. Ovde dole, ovde dole. Znao sam, znao sam. I to mi lik dao headshot, svaka čast. Svaka čast. Al' dobro. Više sreće drugi put, četvrti smo, nije loše, nije loše. Nismo videli puno ljudi, nismo puno pucali, ali dobro. Nije ovde samo ni pucanje, malo i taktički to treba da se radi. A ne? Ništa ljudi, toliko za ovo prvo javljanje, toliko za ovaj prvi video. Hvala vam puno, lajkujte, subscribeujte, bit će još interesantnije, obećavam. Samo malo da se priviknem na ovu mobilnu verziju i bit će to sve cakum pakum, zezat ćemo se svi. Kažem, bit će skvadova, bit će timske borbe. Samo nas podržite. Pa se uskoro vidimo, izbacujemo novi video. Verovatno će to opet biti PUBG Mobile. I nadam se da ćemo osvojiti neki chicken taj drugi put. Hvala još jednom na podršci. Pa se vidimo. Ćao ljudi, ćao.